Hai dulu tuh, Win. Može. Gospodine Mojsilov. Izvolite. Dobro jutro ili dobar dan, kad ste došli ovdje? Pa dobro jutro za Crnogorce, a za vas Piroćance? U Veliko. Mani. A? Popodne već. Česti idemo doma, je baga. Jel a za vas? Kakvi su ovi saradnici Piroćanci? More. Aha. Evo kako, Dragan i ja sam Zoran, a svi konji u Pirot se zovu Dragan i Zoran. I jebi ga, secamo za malo vodu, za malo slamu, konjato ga opravljamo. A, Dragane, tako je, nemoj curik da bude, curik. Nema curik? Oni piju pivo, vi ne. Pa oni ne mogu bez gorivo. Ja na gas, oni na ovaj na Zaječarskoj. A i rad na visini. Pa da, ja ne mogu, ja sam gore, on tu je pored kolica je baga, on se ne kači. A Dragan? Dragan podprckuje i on. Koji Dragan? Ko? On je, on je bre ovaj, on je na kolice, na mešalicu. A ovaj lepotan. To je Dušan. Vidi šta pije. A on ima planove večera, sigurno. Nije, nego i on je gore na visinu, na visoku. Ko je god na visoku, na glavu. Nema da pije. Sad mu glavom butamo sa skamanje i sa šoder. I ljopamo ga. To se ovdje kaže, ljopamo ga sad. Če ga naljopamo do danas i to mu je to. Čitam, kažu do 28. će da poleti. Ma jedu govore. To izbaci. Ha? Jer tad me ništa ne izbacuje. Oće, oće. Kako? Pa on će poleti, hvala Bogu da će poleti. On već i leti samo. Samo što mi ne vidimo. To je problem. Je on leti u vašoj mašti. On leti odavno je bi ga, ali ovaj... Posle jednu litara čiju i kod vas će da poleti. Da. Kad smo prvi put razgovarali vi ja, sećate se, odavno je bilo, vi ste zapalili Srbiju onim YouTube-om jednim spontanim načinom i onda su neki mislili, ja, ovo je neki tip koji je došao da se zezi. Kad sam objavio na portalu gde ste sve izlagali, ko ste vi u stvari, onda je nastao tajac. Onda su svi razumeli da je u Pirot došao svetski čovek, naše kuće, i da ovde pravi nešto što će jednog dana biti. Pa jeste. Kad su vas sretali, šta su vas pitali ovde Piroćanci, ono vaše da se zveri, to je već postalo micko kao jabučilo. Pa to, ovaj, mislim da mi kažu dobar dan, oni kažu je baga, tako da ovaj... Bora botiš. Da, da, to se, a inače... Moće bude. Evo, Dragan je ovde glavni, on im objašnjava sve. Dragan je shvatio šta... On je konj i on konja razume, jebaga, ne možete... Ne možeš svaku konja da razume. Ajde, kaži. Nije teo tvoj koji i moj konj. Zadnji ili prednji? Moje tije. Odno prednji. Čekaj, ja sam s one strane gledao ovo napred. Noge, krila su s jedne i s druge strane, sad se radi glava. Da. Kad sam vas prošli put pitao kad će biti gotovi, ste rekli nikada. Uvek će u glavi Zorana Mojsilova se dogodi nešto novo. To ljudi ne razumiju. Pa ne samo to, nego ovaj... Mi Srbi ko Srbi
ovaj jug Piroćanci, mi smo varvari, to nam je ovaj shopping people, što kaže moja žena. Znači, će ga prejebu nešto, će se kače kad radnički pobedi ili nešto ovo ono. Će ga prejebamo nešto u krvi. Bolje da ga ogradimo, da ga ogradimo bar. Pa ne može da ga ogradiš, tek onda ima da ga... Ne, ali ne može, kamen, beton, ništa mu ne mogu. Može, može, mi smo gadan narod, ovaj... Prebamo, ja. Turci prebamo, svi nema prebamo jabučila. Nego ovaj, i onda će morati svake godine da se dodaje neka nova ploča, nešto novo. Tako da nikad neće biti gotov. Ovo što me interesuje, vi ste izlagali u mnogim svetskim metropolama. Ima li šanse da jabučilo poleti do Pariza, do Amerike ili ne znam gde? Ovo će zaista biti fenomenalno, ja vam se divim. Ne razumem pitanje. Kako može, misliš da poleti? Da, recimo, promocija. Slikate da, pa izađete na neku izložbu da pokažete to. To mislim da odleti pa može, u Pariz. Može da odleti preko sliku neku i to, da. Pa to, na to sam mislio. Pa on već leti odavno. Na Facebook leti, ima već jebiga od kad leti. I na YouTube leti jebiga. Da, to leti, ali negde zvanično, tamo gde vas znaju. Neću ga jebem za zvanično. A? Ma jak. Nemoj zezaš, jebate, promocija Pirota malo. Pa vi se promovišite, jebaga, dadali vi. Što se ne promovišite sami? Ne, ovo je za neku nagradu, za neko priznanje. Pa ajde, daj mi neku nagradu.